Prestanite, imamo novi izazov. Dakle, ja želim burger, jel može? A šta? Dobro, potrudit ću se. To je lako za mene. Burger znači nema problema. Koristite obične lepinje, dosadno. Stvar, gde su moje specijalne, super ukusne crne lepinje? Hvala. Pravim ih po tajnom receptu, zato uvek ispadnu tako ukusne i hrskave. Odlično. Zatim ide salata i moj super ljuti kečap. Nice. Ajoj, mamice, krvo! Bako, kako si? Uplašila sam se. Bako, smirite se, to je samo kečap. A evo moje pljeskavice. Samo što više liči na kamen, ali znam kako da popravim to. Ajoj, dinamit, u pomoć! Bez panike, sve pod kontrolom, Bako. Sad ću brzo ispržiti pljeskavicu. Eto, gotovo. Ah, kakav lep miris. Sviđa mi se. Na redu je sir. Napravit ću sirne zube i dobit ću neobičan burger, već burger čudovište sa crvenim očima i ljutim papričicama umjesto ušiju. O, stvar, ti si kao uvek na vreme. Hvala. A evo i nogu za naše veliko čudovište. Ojoj, to je strašno. Fuj, ovo meso neću da diram. Bleh. Šta radiš? Nemoj da bacaš, ne može. Dobro, uzmi ako hoćeš. A ja ću napraviti burger od marshmallowa. Znate li trik kada se marshmallow poveća u mikrotalasnoj? Gledajte. O da, ovakva veličina mi odgovara. Može da se vadi. Ajuj, vruće. O, bravo, unuče. Hvala, Bako. Dakle, iseći ću marshmallow na pola. Tako je. Slatke lepinje su gotove. Unutra ću sipati roze nutelu, a zatim dodati plavu čokoladu. O da, to izgleda super. A šta kažete na ovakve žele bombone? Imam ih baš puno. Gledajte, ovo je veseo burger. Još ću mu napraviti oči, uši i ispašće jednorog. Tako je. Ostalo je sve staviti u kutiju za burger. To je to. Hej, Bako! Šta ti je? Jao, zagledala sam se u tvoj burger. Dakle, ja ću ispržiti svoju pljeskavicu. Odlično. U lepinje ću dodati više majoneza, zelenu salatu i sočan paradajz sa pljeskavicom. I ne smem zaboraviti na kečap. Kakva lepota. A moja unuka će sigurno biti oduševljena. Ostalo je sve staviti u kutiju. Odlično. Uživaj, draga. Prijatno. Wow, super! Šta je to? Kako čudovište, uplašila sam se. Da li se ujeda? Jo, fuj, miriše na ljutu papriku. Neću to da jedem, nema šanse. Bolje da pojedem burger od bake. U njemu sigurno nema ljutih sastojaka. Hvala, Bako, to je jako ukusno. Wow, kakav smešan burger u obliku jednoroga. Oduševljena sam. Pa to je marshmallow. Neverovatno. Odlučila sam. Pobedio je brat. Čestitam. Da, to. Ćao, čao. Bako, daj mi to. Ćao, ja sam Baka. Pažnja, napravite mi mlečni koktel. Važi, unuko. Dobro, šalim se. Izvoli, Bako. Naravno. Okej. Dakle, da vidimo šta imam ovde. Našao sam mleko. To je baš ono što mi treba. Jao, šta to radiš? Evo i sladoleda. Ja ga prosto obožavam.
Ups, izvini bako, nisam namjerno. Valjda se kugla ne isprljala. Dodat ću ga u mleko, a zatim ću sve umutiti. Da, tako je. Ali nešto nedostaje. Tako je, nutele. Sipat ću žutu nutelu činiju, a zatim ukrasiti čašu. Tako je. Umačem čašu prvo u nutelu, a zatim u slatke konfete. Hej, spalo je sjajno. A vreme je da sipam unutra koktel. A preko ću sipati bombone njoj. Ovo je jako dobra kombinacija. To će biti super ukusno. Ako dodam još i šlag, to će biti potpuni užitak. Da, svaka mi čast. Gotovo. O, bravo, unuče. Dakle, za moje piće će također biti potrebno sveže mlijeko. A još ću uzeti čokoladni sladoled i čokoladu. Baka zna kako da zadovolji njenu unuku. Odlično, a mešam sve. Jao, kako dugo? Imam ideju. Bako, uzmite ovo. Ajoj, šta je ovo? Gledajte, bako. Oho! Hvala puno, Wednesday. Ti si mi baš pomogla. Dakle, moj koktel je spreman. Mogu ga sipati u čašu. Odlično. Dodat ću šlag. A preko ću narendati čokoladu. Ubacujem slamku i to je to. Bravo, bako. Ali moj omiljeni sladoled je od pistaća. Podsjeća me na čarobni napitak. A evo i sirupa od jagoda. Da, on baš podsjeća na krv. Dakle, ukrasila sam čašu. Sada mogu sipati unutra koktel. Pogledajte kakvu lepu boju ima. Divno. Čekajte, nešto nedostaje. Stvar, dođi ovamo. Treba mi tvoja pomoć. Hajde. Ajoj, beži odavde! Šta? Hej, lopove! Vrati šlag! Eto ti! Hvala, stvar. Dakle, vreme je da završimo remek delo. Čini se da mu nedostaje par vampirskih očiju. A još očnjaci i uši. Ubacujem slamku i to je to. Prijatno, mala. Uživaj. Wow, super! Ovo je veoma ukusno. Čekajte samo što osjećam dlaku u ustima. Jao, fuj, to je odvratno. To je bakin koktel. A ne laži. Kakvo slatko čudovište. Ove gumene bombone su predivne. I koktel mi se mnogo sviđa. Ekstra. Ostalo je samo probati bakin čokoladni koktel. Wow, cool. Baš je dobar. Neverovatno. Odlučila sam. Pobeđuje baka. Čestitam. O da, tako se to radi. A sad mi spremite pomfrit, jel može? Biće urađeno. Naravno, mala. Šta? Pomfrit? Dobro. Pogledajte kako mogu. Ups. Usput imam specijalni uređaj koji će mi pomoći da očistim krompir. Gledajte kako radi. Da, to je genijalno. Oho, nevjerovatno. Bravo. Dok si ti čistio jedan krompir, ja sam očistila 3. Svaka mi čast. Ja sam pravi majstor. Strašno. Ona mi normalna. Jao, deco, a moram i ja da kuvam. A ne, zamrznuti pomfrit uopšte nije ukusan. Da vidimo šta imam u mojoj torbici. O, da, to mi treba. Čekajte, šta je to? To je dugme za prati. Pozivam sve da zaprate naš kanal. Zabavljat ćemo se zajedno. Dakle, ja mislim da je najbolji pomfrit od povrća. Zato ću iseći šargarepu. Tako je. A još ću uzeti ovu divnu jabukicu.
Od nje ću napraviti slatku kutiju. Treba izvaditi svu sredinu. Uzmi, dragi, prijatno. Wednesday, hoćeš? Šta ti je? A mogla si samo da kažeš ne. Dakle, moje pakovanje za pomfrit je spremno. Ostalo iseći slovo M. Eto, gotovo. Ispalo je baš slatko, jel da? Unutra ću staviti šargarepu, a umjesto sosa ću koristiti jogurt. Svaka mi čast. Moje jelo je ispalo baš zdravo. A mislim da će mala biti oduševljena. Eto, baka je završila. Super. Ne, nije. A! Dakle, počinjem ja da radim. Isekla sam krompir. A sad ću uzeti moju omiljenu crnu boju. Da, tako je. Eto, ovako izgleda pravi krompir. Pogledajte. I sama bih to rado pojela. Pomoć! Ulje me prska! Treba što brže izvaditi krompiriće. Tako je. Odlično. Izgleda super. Sada mogu da ofarbam krompiriće. Mislim da će sestra biti oduševljena. O da, koristit ću sve boje duge. Ekstra. Gledajte, imam čak i markiranu kutiju i kečap. Tako je, svaka nam čast. Wednesday, kako si ti? Moj pomfrit je skoro spreman. Stvar, gde si? Šta je to? Odlična ideja, hvala. Dakle, po ovom crtežu ću sastaviti ceo dvorac od pomfrita. Oho! Neverovatno! Ne gledajte, još je rano. Dakle, prva kula je gotova. Wow, cool, tišina, nemoj da smetaš, bako. Wednesday radi. Eto, sad sam zadovoljna. Napravila sam pravo remek delo. O, da. Prijatno, mala. Aha! Wow! Bakina ideja je veoma originalna. Sad ću probati. Jao, ne, pogrešila sam. Ovo uopšte nije ukusno. Fuj, mrzim povrće. Neću da jedem to. A ovaj pomfrit ću rado probati. Uzet ću žuti krompirić. Baš je lep, sviđa mi se. Hvala, brate. Šta? Ne mogu da verujem. Ja prvi put vidim dvorac od pomfrita. Oho, to je veoma ukusno, Wednesday. I sa kečapom je super. Ekstra. Wednesday, ti pobeđuješ u izazovu. Čestitam. Da, uradila sam to. Jill, Grace i Janice učestvuju u kulinarskom izazovu. Koji je prvi zadatak, Tyler? Zdravo, za početak želim lepu tortu. Odlično. Dobro. Važi, a spremit ću ti tortu. Sve će biti odlično, a već znamo dakle da počnem. Uzet ću šlag i staneti ga na koru. Tako je. Odlično mi je ispalo. Šta još da dodam? Tačno, Skittles bombone. Divno. Sa sljedećim slojem ću uraditi isto. Dakle, kora, zatim šlag i posle bombone. Divno. Svaka mi čast. Moram probati malo fila. Jao, kako je lep. Možda još malo da uzmem? Ne smem. Ili ipak smem? Jao, ne znam. Dobro, probat ću malo. Da, kako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Dobro. A ja ću uzeti oblik patike. Treba oblikovati svoju tortu. Uradit ću sve pažljivo. Gotovo. Ispalo je super. Odozgo ću naneti snežno beli fil. Da. A sada treba sve razmazati. Par poteza i patika je skoro gotova.
Ostalo je dodati jestive detalje. I sve će biti spremno. Tako je. Pogledajte, to je savršena torta za Tylera. I još par dodira i to je to. Gotovo. O, lepota! Gledajte svoje posla. O, kako si bezobrazna! O, jabukica! Ha, to mi treba! Dakle, stavit ću je ovde. Obući ću ovo. I sad sam pravi umetnik. Par minuta i oblik jabuke je već spreman. Sve jajno. Sad uzimam crvenu čokoladu. Treba je istopiti uz pomoć vatre. O, opasna stvar. Treba to raditi pažljivo. Odlično! Istopila sam čokoladu. Pogledajte kako lepo curi. O, umazala sam ruke. Probat ću malo. Baš slatko. O, šta je to? Preukusno. Šta vam je? Kaka i šef su već završili? Ja sam sve pojela. To nije u redu. Gde je moja velika tegla nutele? Evo je. Da. Sad ću to sipati preko moje torte. Ispašće super. Kako lepo curi. Još malo. I još. Da, mislim da je dovoljno. Kako zabavne oči, super. Zalepit ću ih tu. I osme. Da, ispao je smajlić u obliku kake. Pogledajte. Tyler će biti oduševljen. Prijatno, dragi. Wow. Probat ću prvo ovu tortu u obliku patike. Izgleda jako zanimljivo. A šta je unutra? Šarene. Kakav je ukus? Prelepo. Oduševljen sam. Šta da probam sljedeće? Brojalica. Uzet ću jabuku. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. A dalje? Kako smešan oblik. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Najeo sam se. I šta da izaberem? Nemam pojma. Sviđa mi se sve. Kako super! Drago nam je. A šta je smislio Tyler? Trenutak. Gotovo. Eto, kakao sa marshmallowom. Odlično! Dakle, uzet ću Nutellu. Kako me mami ova kašika. Probat ću malo. Preslatko. Obožavam Nutellu. Jao, opet ona jede sve. Dobro, a ja ću uzeti kakao i mleko. Treba ugrejati mleko u šerpi. Tako je. A kroz sito ću procediti kakao, da ne bude grudica. Tako je. Eto. Dok se kakao kuva, ja mogu isplesti nešto. Kakva slatka stvarčica mi je ispala. Divno. Gledajte. Oduševljena sam. A mleko je već provrilo. Stigla sam na vreme. Uzet ću šolju i obući je u slatku stvarčicu. Pogledajte kako slatko. Ostalo je sipati kakao i dodati medenjake. I naravno ne smem zaboraviti na marshmallow. Preslatko. Kako banalno. A ja ću uzeti čokoladne piramide i dodati ih u mleko. A sad ću sve promešati da bi se čokolada istopila. A dok se sve kuva, ja ću uzeti sirup i sipati ga u čašu. O da, bela čokolada je mnogo ukusna. A sad ću uzeti mutilicu i umutiti to sve. Pogledajte kako lepo za čašu. Zadovoljna sam. Dakle, moj kakao je spreman. Mogu ga sipati u čašu. Da. Odlično. Ostalo je sve ukrasiti bombonama na štapićima. Eto, ja sam pravi majstor. To je savršeno. Kako ukusna Nutella. Sve sam pojela. Šta da radim? Znam. Sipat ću mleko direktno u ovu teglu.
Da, a mislim da je to baš dobra ideja. A sad ću zatvoriti poklopac i sve dobro promučkati da se ostaci nutele pomešaju sa mlekom. Tako je. Moj kakao je spreman. Poklopac mi ne treba. A odozgo ću sipati marshmallow. Što više bolje. Super, ja sam genije. I obavezno šećerna vuna. Eto, gotovo. Kakao sa šlagom i slatkišima. Da, devojke. Tyler, vreme za degustaciju. Odakle da počnem? Kakao u tegli od nutele. Izgleda zanimljivo. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Svaka čast. Zatim su na redu medenjaci. Sad ću ih probati. Vrlo ukusno. A kakao? I to je baš lepo, bako, baš ti hvala. Jao, koliko slatkiša. Jedva čekam da probam to. Tu je slatka vuna. Nevjerovatno, marshmallow, lizalice, bombone. Ja obožavam sve to. Da. Poješću svaki slatkiš. Super. I ja biram ovo jelo. Nisam ni sumnjala. Hvala. A šta je u ovoj rundi, jeli? Sada želim pomfrit. Prosto ko pasuje. Dakle, bacit ću krompir i pripremiti mač. Snagom misli ću isteći krompir na kolutove. Da, ja sam kao pravi ninja. I još malo, gotovo. Sad ću uzeti šerpu i ubaciti u vodu glavni sastojak. Krompir, naravno. Skoro sam završila. I zajedno sa ostacima vode sipat ću sve u blender. Uključujem na najjaču i čekam dok se sve umuti. Ali to još nije sve. Dodat ću brašno. Tako je. I opet sve promešati. Eto, naše testo je skoro spremno. Sad ga treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć svog klagije. Odlično mi ide. Super. A sad ću iseći kružiće. Imam specijalni kalup za to. Ali to još nije sve. Nacrtat ću smajlići, oči i osmeh. Divno. Sve suvišno mogu baciti. Ne treba mi to. Jao, šta je to? Ups, bako, slučajno sam. A sad ću spustiti svoje smajliće od krompira u fritezu. Ostalo je sačekati da se sve isprži. Završila sam. Dodat ću kečap i to je to. Jao, šta je ovo? Grace. Jao, kako se to desilo? Dakle, treba brzo očistiti krompir. Pogledajte šta sam smislila. To je genijalno. Bušinica mi je pomogla. A sada treba iseći krompir. Eto, još samo da ispržim sve to i gotovo. Krompirići ću poređati na tanjir. A zatim ću dodati kečap. Da, kečap vole svi. Divno. I još par sosova za svaki slučaj. Divno. A od krompira ću napraviti ruke. I ispao je čovečuljak. Jo, svi su završili. Šta da radim? Uzet ću ulje i... Jo, ispalo je previše. Ovo je suvišno. Dobro, nema veze. Dodat ću krompir. Prska! Bežite! O ne! A sada gorimo! U pomoć! Ne brini, draga. Uzmi žele krompirići. Probat ću. To je baš ukusno. Uzet ću još karamel sirup i sipat ću ga odozgo. Da, divno. Tyler, mi smo završili. Možeš da probaš? Prijatno, dragi.
O, koliko svega. Probat ću krompir od bake. Pa, ni nešto srednje. A sada smajlići. Da, to je ukusno, sviđa mi se. O, što je to? Wow! Pogledajte kako se rasteže. Slatki krompirići. Prvi put jedem takvi. Ovo jelo je pobedilo. Pobedila sam! Wednesday, izgleda da je ovo neki ludi eksperiment. Ej, pustite nas! Inače ću ja vas prebiti. Wednesday, samo pogledaj koliko ovdje brava. Nikada ih nećemo otvoriti. Jo, šta da radimo? Smiri se, ne paniči. Šta je to? Oho, nevjerovatno! Koliko lepih balona! Sviđa mi se to! Veoma zabavno! Izgleda da znam šta da radimo. Moramo staviti ove kacige i probušiti balone. Kako ti se sviđa? A, jel mi dobro stoji? Let's go! Hajde već probuši prvi balon. Da, naravno, sad ću. Jo, šta je to? Fuj, tamo je nešto odvratno i ligavo. Oj, to su neke oči, nadam se da nisu pravi. Odvratno. Hajde, Wednesday, sad ti. Dobro, ja nemam problema s tim. Probušit ću ovaj roze balon. O, ne! Šta je to? Je li to mleko? Da si videla sebe? To je jako smešno. Hoću da te podsjetim da si sad ti na redu. Dobro, neka bude ovaj. Šta je to? Je li to brašno? Zabavno. Da li si videla šifru, jeli? Šifru od brava? Ne, nažalost nisam. Ne, stani. Imam loš predosjećaj. Probuši bolje onaj balon. Dobro, poslušat ću te. Šta je to? Fuj, perje, odvratno. Enid, pogrešila si. Imaš lošu intuiciju. Onda ću probušiti ovaj balon. Wow, kako zabavno. Vidiš šta je to na podu? Da ni možda šifra od brave. Konačno. Hajde brže da skinemo prvu bravu. 1, 3, 5. Yes! Da, uspela. Dakle, rešili smo se prve brave. Cool. Juhu, šta je to bilo? Mamice, plašim se. Odvratno, povratit ću. Neću da mu prilazim. Jao, kao uvek, sav prljav posao moram ja da radim. Čekajte, samo što sve ovo miriše veoma slatko i podsjeća me na čokoladu. Prelepo. Oh my god, Wednesday, šta ti je? Šta to radiš? O da, to je Nutella. O Bože, kako je ukusno. O da, rado ću pojesti sve to. Ne mogu da se zaustavim. Mamice, ti nisi normalna. Izgleda da sam našla ključ. Da, evo ga, svaka mi čast. Enid, sviđaš mi se mnogo više kad si u nesvesti. Dakle, vreme je da se rešimo druge brave. Nice. Da vidimo da li odgovara. Da, uspela sam. Ekstra. Hajde već ustaj. Šta je bilo? To je naš sljedeći zadatak. A šta moramo da radimo? To je neka kutija. Plašim se, Wednesday. Hajde bolje ti, molim te. Jo, kako me nerviraš. Dobro, sad ću. Mamice. Jo. Šta ti je? Da li si nešto videla? Da, nešto mnogo lepo. Onda ću
ja da ubacim ruke tamo. Dakle, šta je tamo? Čekajte, da li su to bombone? To je nešto živo! Ne, samo ne insekti! Ojoj! Wednesday, gde si? Ne vidim te! Gde je nestala? Ojoj! Da li ću morati ponovo da stavljam ruke tamo? Da! Pronašla sam ključ! Super, bravo. Verovala sam u tebe. Dakle, odlično. Treće brave već nema. Računaj da smo skoro slobodne. Svaki put se plašim. Šta je ovo, Wednesday? Očigledno treba povući. Ali neću da rizikujem. Hajde, bolje ti. Dobro. Šta je to? Grad od bombona? Mrzim te boje. Zašto nisu crne? Super! Ja obožavam bombone. Da, ja sam u slatkom raju. Prelepo. Dođi ovamo. Hajde da proverimo šta ti imaš. Nadam se da će to biti nešto mnogo ukusno. Recimo kola ili Nutella. Šta je to? O ne! Dobila sam zemlju! Ozbiljno? Ne, ona je gorka i odvratna. Uj! O ne! Pa tu su još i crvi. Sklonite se za mene! Ma, smiri se. Njih više nema. Čekaj! Zato ima ključ. To je dobro. Bravo, Enid. Svaka čast. Hajde da skinemo četvrtu bravu. Uspelo je! Odlično! Idemo dalje. 3, 2, 1. Zatvori uši. Dobro. Kako zanimljivo. To su neka vrata. Pitam se šta je za njih. Kuc, kuc, ko je tamo? Nema nikoga. A možda se ključ krije ovdje. Hajde da počnemo sa vrha. Okej. To su mehurići od sapunice. Ja ih obožavam. Kakva lepota. Super. O ne, ostavite me na miru. Marš, fuj. Dovoljno je bilo. Dobro, onda sad ti otvaraj vrata. Okej, da vidimo. Je li to samo boja? Ja sam mislila da je to krv. Oh my god. Pomoć! Plašim se! Wednesday! Plašiš me, skloni se! Evo i ključ se našao. Odlično. Enid, vidi. Ključ! Odlično! Dakle, to je već 5. brava. Odlično. Skoro ćemo izaći odavde. Da, to! Wednesday, bolje da se umiješ? Fuj! Oh my god! Šta je tamo? Hajde da vidimo. Opa! A moramo da popijemo koktele. Pa to je super. Dakle, jedan treba da bude jako opasan, a drugi veoma ukusan. Hajde, papir, kamen, makaze. I ja sam pobedila, znači da ti prva probaš. Kreni! Jao. Mamice. Ovo đavolje piće mnogo ljuto. Ja odustajem. Hajde, pi sada ti svoje. Dobro. A šta sam ja dobila? Meni se sviđa. To je neki koktel sa kulicama. Gledajte. Da. To je baš slatko. Oduševljena sam. Hoću da popijem sve do kraja. Žao mi je da te razočaram, Wednesday, ali ključa ovdje nema. Nemoguće. Daj da vidim. Kakvo razočaranje. Znači, morat ću da popijem svoj koktel. Kako odvratno. Fuj. To je veoma ljuto. Skoro sam završila. Hajde još malo. Jao. Nije mi dobro. Smiri se. Pazi. Treba hitno ugasiti
požar? O, fuj, kakav smrad! A nadam se da će to pomoći. Ja, Vujanić, šta si uradila? Šta će mi ta kanta za đubre? Ali to je pomoglo. O, čekaj. Čini mi se da osjećam ključ. Da, dobro je. Let's go! Ne zahvaljuj. Idemo što pre. Da, ajde. Sve u redu, ne brini. Nisam brinula. O, da. Ostale, posljednja brava. Oho, šta je to? Ovdje je ceo set mojih omiljenih rastvora. Ne diraj, ovo je opasno. O, a to liči na uputstvo? Wednesday, možda se ti razumeš u to? Naravno. Aha, sve jasno. Dakle, vreme je da se izvede novi eksperiment. Potrebna mi je tišina. Moram se koncentrisati. Okay. Treba mi suza veštice. Odlično. A sada šmrklja goblina. Daj mi. Gde je ona? Možda će patkica odgovarati, jeli? Rekla sam, šmrklja goblina. Pa ne znam o čemu pričaš. Imam popit, izvoli. O Bože, ovo ni to. Ni ovo, šta će mi banana? Evo je. Izvini. Zapamtit ću. Dakle, sljedeći sastojak. Mama mi je, šta radiš? O ne. Enid, šta si to popila? Ovo je napitak koji će te pretvoriti u... O ne, samo ne to. Koliko još da sedim ovdje? Pustite nas odmah! O, možda ćete uspeti. Sklanjajte rešetku! Sloboda! Tu! Hajmo, Wednesday! Miley je dobila tako malu teglu M&M's, a kod Quentina je cijeli aparat. A šta ima Sophie? Wow, to je čak i veći aparat nego kod Quentina. Cool. A Miley, ti to činješ? Hajde, prijatno ti. Oho, izgleda da su jako zatvorili teglu. Hajde, potrudi se malo. Nemoj se nervirati. Joj, kako je bezobrazna ova tegla. Gotovo. Sad ću razbiti ovu teglu s pomoć mojih velikih ruku kulka. Eto, tako je mnogo bolje. Dođi ovamo. Bombona je tako ukusna. Quentin, sad ti? Odlično. Sve moje bombone su u aparatu. Moram samo okrenuti ručicu. Zašto neće? Možda nešto radim pogrešno. O, jeste li vidjeli? Ovdje ima mesto za sitninu. Morat ću nahraniti ovaj gladni aparat s nekoliko mojih kovanica da bih dobio slatkiše. Hajde. Wow, dobio sam bombonu. Joj, kako je ukusna. Želim više bombona. Treba mi još i još. O, da, to je ekstra. Gde su mi pare? Zar nema više? Ja još nisam sit. Sad ću preseći ovaj aparat da bih dobio svoje bombone. Odlično. Sada mogu besplatno pojesti sve bombone. Svaka mi čast. Sophie, sad ti. O, da. Napokon ću se najesti bombonama. Samo treba okrenuti ručicu i mogu uhvatiti svoje bombone. Wow, sviđa mi se. Želim još. Hej, zašto se ne okreće? Hej, daj mi još bombona. O, šta je bilo? Aparatu, nemoj se ljutiti na mene. Drugari, čuvajte se. Napada nas aparat s bombonama. O ne, padam. Dobro, živa sam. Oho, pogledajte koliko mnogo bombona je spalo. Hajde da ih pojedemo. Zašto sam dobila ovako malu čokoladu? Yes! A meni se jako posrećilo.
O, gde je moja čokolada? Zar mi nisu ništa dali? Žao mi je, Miley, ali ja počinjem. Dobro, pošto imam malu čokoladicu, ješću ju s pomoć pincete. O, smislila sam nešto cool. Mogu staviti čokoladu u čašu sa mlekom. Čokolada će se otopiti i ja ću dobiti čokoladno mleko. Oho, svaka čast. Sad ću probati. Oho, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Quentin, možeš nastaviti? Stvarno, super. Sad ću pojesti. Šta je bilo? Ne, neću ti ništa dati. Cicija? O, znam kako da te naučim pameti. Sad ću pojačati klimu. Tada će se njegova čokolada otopiti u njegovim rukama. Dođi ovamo, čokoladice. I šta se dešava? Zašto se moja čokolada topi? Kakva noćna mora, zar neću stići ni da je probam? O ne, kakva šteta. Ali mogu da poližem ruke. O da, to je ukusno. To je bolje nego ništa. Ej, zašto se smijete? Ovo je ukusno. O, gde je moja čokolada? O, šta se to čuje? O ne, da li mi spuštaju čokoladu helikopterom? Sad će pasti na nas. Društvo, vadite grejače. Hitno moramo rastopiti čokoladu. Brže, brže. O ne! Jao, svi smo u čokoladi. Da, ali ona je jako ukusna. Koktel od brokolija? Užas. A šta je sa ostalima? Sophie ima srednji koktel? Odvratno. O, da li je Quentin dobio najveći koktel? Fuj, kako ružno miriše. A Miley, ti počinješ? Joj, tako odvratan. Uopšte ne želim da ga pijem. Jao, kako gadno. A nikada nisam pila ništa gore. Fuj, fuj, fuj. Čekaj, moraš i brokoli pojesti. Hajde. Baš ti hvala, Quentine. Sophie, sad ti? Pa, mislim da ću morati da zatvorim nos, da bar ne osjećam miris. Dobro, probat ću malo. Fuj, odvratno. A neću više? Kako nećeš? O, imam ideju. Sophie, da li želiš ovaj koktel sa jagodama? Odlično. Onda uzmi koktel sa jagodama. A taj gadni ću ja da uzmem. O, baš ti hvala, Quentin. Fuj, a zašto osjećam ukus brokolija? Jesi me prevario? Sram te bilo? Fuj, neću više da ti verujem. Quentin, sad si ti. Ne pristajem na to. Mislim da ovaj koktel može da se prospe. Tako je. Oho, koliko ga ima? A zašto još uvek curi? Šta? Zar stvarno ne mogu da prospem ovaj koktel na pod? On se vraća. Dobro, onda mogu nekoga da polijem. Šta? Zašto je Sophie suva? Ništa ne razumem. Ojoj, kako je to moguće? Ne, ipak ću te prosuti. Eto, odlično. Uspeo sam da se rešim koktela. O ne, na mene curi ovaj odvratni koktel. Kakva noćna mora. Tako ti treba? Uj, kakav smrad. Juhu, dobila sam ogromno pakovanje pahuljica i čašu mleka. A kod mene je srednja porcija. A ja sam dobila super malo pakovanje i isto tako malu čašicu mleka. Nemam sreće. Pa dobro, šta da se radi? Barem ću biti prva. Mala hrana i dalje može biti ukusna. Dakle, uzet ću mali tanjir. Tu ću sipati malo mleka i dodati pahuljice. Takvu malu hranu treba jesti malim rukama. Osjećam se kao lutkice zbog ove malene hrane. Bilo je ukusno, ali malo. Quentin, sad ti? Da, znam. Dobio sam obično pakovanje pahuljica. Sad ću probati. Wow, to je ukusno. Ja neću prljati suđe. Zato ću sipati usta što više pahuljica. A sad ću dodati mleko.
O, da. Sophie, ne zasmejavaj me. Ups, izvini, ali sama si kriva. Oho, gledajte na šta ličim. Pa, barem ću probati. Oho, ovo je ukusno. Miley, sad ti. Tako je. I već znam kako da pojedem ovoliko pahuljica. Drugari, zašto sedite? Pođite sa mnom. Predstavljam vam svoj veliki tanjir u obliku bazena. Sad ću sipati sve pahuljice u bazen. A mleko sam već sipala. Odlično. A sada skačem. O da, mogu i da plivam i da jedem. To je ekstra. Oho, to je zaista cool ideja. Da, blago meni. Ovdje je tako sjajno. Ajde, sigurno ću imati sreće. Ajde, aparat, nemoj me izneveriti. Želim nešto ukusno. Skittles, da. Sreća je danas na mojoj strani. I meni se mora posrećiti. Želim nešto ukusno da bi mi Mija zavidjela. Hajde, hajde, molim te. Šta? Hrana za mačke? To nije ono što sam očekivala. Tako ti treba. Ne, dobit ću nešto ukusno. Ovo, magično dugme. Hajde da pritisnemo. Jo, šta se dešava? Evo mojih gostiju, drago mi da vas vidim u challenge-u. Pa, vreme je da pritisnete dugme. Ja biram naranđasto. Odličan izbor, Jennifer. Šta je na tabli? Nutella. Da, stvarno ti se posrećilo. Dobila si celu kantu Nutelle. I to je sve tvoje, Jennifer. Jo, kako lepo miriše. To je Nutella. Ovaj ukus neću pomešati ni sa čim. Sipaj više, klon. Nemoj da se stidiš. Kako god kažeš, sipao sam sve. Ups. Jo, nešto mi je palo na glavu. Aha, to je kanta u kojoj je bila Nutella. I izgleda da je to znak da Nutella nema više. Ako je baksus Jennifer dobila takvu ukusnu hranu, onda ću ja sigurno imati sreće. Wow, pravu si, Mija. Dobit ćeš marshmallow. Imam veliko pakovanje. Sigurno nećeš ostati gladna. Wow, kiša od marshmallowa. Želim da je hvatam ustima. Uspelo je? Wow, dobila sam odličnu ideju. Jennifer, daj mi obraz. Mija, šta to radiš? Ma daj, nemoj se derati. Razmisli sama, kako je moguće jesti marshmallow bez Nutelle? To si dobro izmislila. Wow, Mija ima celu kutiju marshmallowa. Možda će i meni dati malo. Mija, ćao, dugo se nismo vidjeli. Daj mi malo. Hoćeš marshmallow? Što da ne? Izvoli. Hvala. Jo, šta to radiš? Ništa ti neću dati. Ovo su moje marshmallove, što znači da ću ih sama pojesti. Cicija. Pa dobro, dobit ću svoje marshmallove. Ne želim da te uznemiravam, ali na ekranu uopšte nije marshmallow dušo. Jo, šta je to? Moja glava? Pazi! To sigurno nisu male mekane marshmallove. Stvarno? Toaletni papir? Pa dobro, to je odlična prilika da se osveti Miji. Naučit ću je pameti. Jo, šta se dešava? Da li je to toalet papir? A šta je to na njemu? Treba da paziš na svoju hranu, Cicio. Sad sam sva u tome. Želim da se istuširam. Nikakvog duša, draga. Samo ti i dugmat. U redu, pritisnut ću 2 odjednom. Volim aktivne goste. Med sa brašnom. O, da, Mija, to će biti spektakularno. Skidam poklopac. Idemo. Jo, nešto teče na moju glavu. Nešto mnogo slatko. To je med. Dobro je, volim ga. Drago mi je da si zadovoljna. A sad najbolji deo. Super. Ne mrdaj. Jo, sad se nešto sipa na mene. Nešto belo. Je li to sneg? Ne izgleda tako. Brašno. Pogodila si. Uživaj. U čemu po tvom mišljenju ja treba da uživam? Ne znam ja, ali izgledaš sjajno. Manje priča i više radi, Jennifer. U redu, ovo roze dugme izgleda bezbedno.
I dobila si ukusne kuglice unicorn. Čestitam. Wow, već osjećam njihov ukus. Pa onda neću da te mučim. Otvori usta. Prelepo. Uživaj, dušo. Sreća te može napustiti u svakom trenutku. O, znam. Imam kantu od Nutele. Mogu skupljati kuglice u nju. I bit će ih mnogo udobnije jesti tako. O, prelepo. Ne mogu stati. Pa, Jennifer, drago mi je što si zadovoljna. A da bih bila još srećnija, dodat ću nešto. Šta hoćeš? Shvatam. Mleko, naravno. Cornflakes se jede sa mlekom. Vrlo pametno, Jennifer. Eto, sasvim druga stvar. Stavit ću kantu da se puni. A dok čekam, mogu i ovako da ih jedem. Prelepo. Hej, Klov, a šta je sa mnom? Vidi, pritisnula sam dugme. Brže mi baci slatkiše. Žao mi je da ti kažem to, Mia, ali pseća hrana se teško može nazvati slatkiš. Ali sigurno će biti zabavno. Fuj, kakav smrad. Nisam očekivala to. Dosta više. Prekini. Ne želim više da igram tvoje igre, klovn. Sve dok si u toj kutiji, Mia, igrat ćeš po mojem pravilima. Čim izađemo odavde, bežiš to dalje. A joj, na šta ličiš, Mia? U redu, pritiskam dugme. Biram odmah 2. Hrabra odluka. I kao svaka druga odluka, ona ima svoje posljedice. Na ekranu je moja omiljena kombinacija. Počet ćemo od jaja. Jo, kako boli. Je li to kamenje? O ne, to su sirova jaja. Jo, koji sam baksus. Pravo u lice. Jennifer, kako se osjećaš? Ako se sjećaš, pritisla si 2 dugmeta. Što? To nije sve? Ne, sad ide perje. Jo, perje, koliko ih ima? Da, sreća me je stvarno napustila. Sad ličim na kokošku. A vidiš šta si mi uradio, klovne? Izgledaš prelepo, Jennifer. Zašto se smiješ, mala? Pritisni dugme, hajde. U redu, neka bude ovo. Wow, to je prava sreća. Tabasco, Mia, pazi se. A usta bolje ne otvaraj. Pa, hvala na savjetu. Mogao si samo da ne sipaš ovaj sos na mene? Takva su pravila, Mia, nisam ja kriv. Izgleda da je prestalo. Jao, ali ipak mi je ušlo u usta. Gorim. Neverovatno. Jao, u pomoć. Klom će se ispržiti. Pa nisi trebao da polivaš ljude ljutim sosom? U redu, Mia, pomoći ću ti. Stavit ću odelo, sad sam kao pravi vatrogasac. Vreme je da ugasim taj plamen. Hvala. Sad sam sva mokra, ali barem ne gorim. Odlično. Mislim da je challenge uspeo. Ćao svima. Spremite mi tortu. Dobro, sve će biti spremno. O, ideja. A Nancy, daj mi popit. Vrati mi popit. Hvala. Ej, vrati. Pa šta je to? O, Nutella, volim je. A Nutella uvek radi. A ja sam dobila veliki popit unuke. Unutra ću sipati M&M's bombone. A sad ću izvaditi čokoladu i istopiti je. Da, tako je. O, kako lepo čokolada curi po popitu. Pogledajte, dobit ću veliku čokoladu sa M&M's bombonama. Ali prvo treba sve zalediti uz pomoć spreja. Proveravam. Da, sve se stvrdnulo. Sad ću izvaditi čokoladne štapiće sa bombonama i staviti ih oko torte. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moja torta, a? To je neki užas. Izgleda smešno. Sad ću vam pokazati kako spremiti zaista lepu tortu. Savršena torta je već spremna. Ostalo je samo ukrasiti. Sipat ću malo crvenog krema odozgo.
I lopaticom ću napraviti lepe šarene torti. Tako je. Sad će mi trebati moj aparat sa različitim bombonama. Da, izgleda ekstra. Prvo ću uzeti zelenu boju. Stavljam na tortu zeleni Skittles. A zatim žuti. I nastavljam. O, da. Moja torta sad izgleda još lepše. A šta je kod Nancy? Njam. Šta? A? Potpuno sam zaboravila na tortu. Dobro, vreme da počnem. Sipat ću Nutellu na tortu. Tako je. O, izgleda divno. A sada vadim Maltize s bombone. Obožavam ih. O, da, prelepo. Poređat ću ih na tortu. Ovako. Želim da bombone budu ovdje, ovdje i ovdje. Da, super. Jo, nema više. Pa dobro, znači završila sam. Pošto su sve torte spremne, neka ih Kate proba. Juhu, imam 3 torte. Hoću da probam ovu šarenu. Baš je ukusna. A šta je ovdje? Ovo? Pa to su čokoladne trake sa M&M's bombonama. Obožavam ih. I torte ekstra. Ostalo je probati posljednju torticu. Jedva čekam. Wow! Tako je čokoladna. Divno. Baš mi se dopalo. Odlučila sam da pobeđuje čokoladna torta. Šta? Stvarno? Da, pobjeda je moja. Presrećna sam. Ovaj put želim koktel. Pa to je lako. Sad ću početi. Uzet ću čašu i umočiti u fluff. A zatim u slatke šarene koncete. Da bi kraj čaše bio ne samo lep, već i ukusan. A sad ću spremiti sam koktel. Sipat ću punu čašu mleka. Tako je. A sad mi treba sirup od borovnice. Ukrasit ću kraj čaše sa njim. A zatim ću sipati što više sirupa u mleko da bi mleko dobilo plavu boju kao voda u okeanu. Šta još? Da, znam. Ovdje sigurno nedostaje šlaga. Sipat ću ga na koktel. To će biti baš slatko i ukusno. A sad ću ukrasiti sve malim marshmallowom. Uradit ću to profesionalno. Da, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ostalo je politi sve sirupom od jagoda. A zatim ubaciti slamku. Mlečni koktel za Kate je spreman. To je kulinarsko remek delo. A šta je kod vas? Šefe, vaš koktel izgleda dosadno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusan koktel. Treba mi malo mleka i kakao Nesquik. Šefe, pomozite mi. Naravno, nema problema. Zašto neće? A ne maltretirajte flašu. A Nancy, možda ćeš ti uspeti. O, hvala, unuko. A dakle, sipat ću mleko u čašu sa kakao prahom. A sada najzanimljivije. A razvaljat ću marshmallow oklagijom. A da, odlično mi ide. A sad ću makazama napraviti prelepe latice. Pogledajte kako slatko. U sredinu ću staviti slatki biser i to je to. Ostalo je samo zatvoriti cvjetić. O, kako ukusno. Stavljam cvjetić u čašu i može da se služi. Oho, da li ste već završili? Dobro, sad ću smisliti nešto. Stavit ću u činiju sve čokoladice koje imam. A zatim ću to sve istopiti uz pomoć vatre. Jao, kako jaka vatra.
Da, tako je. Čokolade počela da se topi. Super! A sada sipam tečnu čokoladu u čašu. Odlično! Ali treba to nekako ukrasiti. Dodat ću poki štapići. Da, baš lepo. Završila sam. Kate, probaj. Jedva čekam. Želim da počnem od ovog. Cvetić od marshmallova. Baš je lep. A šta je ovo? Izgleda ekstra. Wow, ukus je super. Svidalo mi se. A sad ću probati posljednji koktel. Šta? Štapić se slomio, a koktel se stvrdnuo? To neću probati. Dobro, onda pobeđuje šef. Konačno! Nisam ni sumnjao. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? Naravno, treba mi krompir. Nož već imam, sad ću ga iseći. Ha, to je tako zabavno. Krompiru, nećeš pobeći od mog noža. A prestani, Nancy, daj mi taj nož. A ti uzmi kalup. Izgleda zanimljivo. Sad ću da probam. To stvarno radi. Sad ću skloniti višak. Ostali su mi slatki krompirići različitih oblika. Kate će se dopasti to, sigurna sam. Stavit ću sve u kipuće ulje da se isprži. Ostalo je samo sačekati. Jao, vruće ulje je baš opasno. Ostalo je samo sve izvaditi. Sve u redu. Dodat ću kečap i to je to. Svaka mi čast. Nancy, da li si već sve spremila? Bravo. A ja moram narendati krompir. Sad ću dodati malo brašna i promešati sve rukama. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati jedno jaje i ponovo ću sve promešati. Tako je, uspelo je. Napravila sam testo od krompira, a od njih dugačke trake. A njih ću spojiti ovako i napraviti kikicu. A nju ću staviti u ulje da se prži. Da, ja ću imati krompir najneobičnijeg oblika. Stavljam sve na tanjir, a zatim dodajem sosove. Kate će biti oduševljena, ne sumnjam. Šefe, a šta je kod vas? Ja ću uzeti krompir i odseći sve suvišno. Zatim uzimam 2 drvena štapića. Pogledajte kako sam smešan. U redu, moram biti ozbiljniji. Ja sam ipak šef. Gledajte, stavljam štapiće sa obe strane krompira, a zatim ga sečem, ali ne do kraja. Eto, sad imam harmoniku od krompira. Da, to je genijalno. Napravio sam muzički pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Sve je spremno. Da. Krompir je postao rumen i hrskav. Ostalo je dodati sos. Iscedit ću par kapi sirnog sosa, a zatim dodati kečap. Uz pomoć štapića ću napraviti lep uzorak na tanjiru. Pogledajte. Ostalo je dodati paprike i to je to. Wow, sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog krompira. Krompirići ima različiti oblik. Cool. Ovaj čovečuljak je baš lep. A sad ću probati ovu harmoniku od krompira. Zanimljivo. Wow, pa to je prelepo. Super. A sad je vreme da probam posljednji pomfrit. Liči na kikicu. Jao, divno. Mnogo mi se sviđa. Ovaj pomfrit je sigurno pobedio. Ozbiljno? Jao, hvala draga.